Pre 35 godina Beogradski tramvaj je prešao preko reke zahvaljujući starom Savskom mostu koji je tada bio i jedini za tu vrstu saobraćaja. Od 5. jula, kako je najavljeno, Most na Adi zvanično je preuzeo tu funkciju, rekao je zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić, koji je pojasnio koliko će tramvajska linija na toj trasi rasteretiti saobraćaj i ubrzati put ka Novom Beogradu. Pošto, kao što znate, 4. juna smo završili radove, mesec dana trajao testni period, a jutros je krenula redovna vožnja, morao sam da sačekam, došao sam jutros da slikam prvi tramvaj, krenuo u 4:30, a posle toga smo imali redovno idu tramvaji 11:13, od danas je povezano Banovo Brdo i Rakovica sa Novim Beogradom, idu u tramvaji 11:13 sa preko Mosta na Adi, to je veliki događaj za Beograd i to će nam omogućiti da krenemo sada u uređenje starog, odnosno tog starog Nemačkog mosta, jer sada postoji fizička veza tramvaja između dve reke, što je bilo neophodno kako bismo krenuli upravo izgradnju novog, uklanjanje starog i postavljanje tamo između Ade Cigana i Novog Beograda. Već je rekao da su tramvajske šine preko Mosta na Adi još jedan od poslova koji su morali da budu završeni kako bi se konačno dovršila funkcija tog mosta koji, kada je izgrađen, nije imao pristupne saobraćajnice. On je podsjetio da je prethodno napravljena veza sa Tošinim bunarom, da se trenutno radi na uspostavljanju veze sa Rakovicom preko bulevara Patrijarha Pavla, a da je konačni posao izgradnja Topčiderskog tunela. Govoreći o poplavama koje su zadesili levu obalu Dunava, zamenik gradonačelnika rekao da je dobijanjem 1,1 milion evra bespovratne pomoći od Evropske investicione banke znak da posao sa izgradnjom kanalizacije kreće odmah. Kredit od 35 miliona evra također obezbeđuje Evropska investiciona banka, 13,5 miliona evra grad Beograd. To je skoro 50 miliona evra i to će toliko će koštati 85 kilometara kanalizacije plus postrojenje za preradu otpadnih voda, jer tamo već postoji 32 kilometara kanalizacije. Problem je što sva ta kanalizacija koja postoji, sve imamo dve kanalizacijne crpne stanice, sva ta fekalna kanalizacija ide direktno u Dunav bez ikakve prerade. Sada će to sve biti stavljeno u jedan sistem, kanalizacija će biti uređena, imat ćemo postrojenje za preradu otpadnih voda, tako da voda, znači kanalizacija se prvo prerađiva, a onda će u čistom obliku ići u Dunav, znači više nećemo zagađivati svoju reku, što mislim da je veoma važno, i ljudi će dobiti fekalnu kanalizaciju. Istovremeno, vlada Srbije izdvojila 218 miliona dinara za Srbije vode, koje 1. avgusta kreću sa čišćenjem kanala na levoj obali Dunava. To su kanali u onom naseljenom delu. Mnogi od tih kanala su pregrađeni, zazidani, ne znam šta se nisu radili. Puštaju pri kanalizaciju, njih, bacu smeće. Oni će svi biti očišćeni. Sve što je nelegalno u tim kanalima bit će uklonjeno. I konačno će 389 km kanala biti očišćeno, a mi ćemo, radit će se i revitalizacija kanalizacijne crpne stanice Reva. Ona je inače stara preko 35 godina. Buka koja dolazi iz ugostiteljskih objekata donošenjem novog zakona o komunalnoj miliciji bit će rešena audio-vizualnim snimanjem. Proces kažnjavanja će takvim dokazom biti brži nego ranije, kaže Vesić. Nažalost, zakon je takav bio da smo mi morali onda da zakažemo da dođe ovlašćena kompanija koja snima buku, pa onda ima zakaže kad će dođe, oni naravno tada to sve smanje i nikada niko zbog toga nije bio kažnjen. Sada će komunalni milicioner to moći da rešava na licu mesta i s obzirom da svako snimanje ide na server, ne postoji mogućnost da on, da neko kazni, da nekog ne kazni, jer se znati gde je snimao, i na taj način ćemo rešavati taj problem. Na isti način ćemo rešavati problem pare i mirisa, i to su neke novine koje smo dobili izmenom zakona, znači novim zakonom o komunalnoj miliciji. Vesić je zaključio da su buka i mirisi veliki problem Beograda. Zakon o komunalnoj miliciji će biti usvojen početkom naredne nedelje, a svaki komunalac će, kao redovan deo opreme, imati i merač buke.